ću da kažem sa uvodom koji počinje ovako. Čist hedonizam. Veliko je iskustvo za nas i mislim da je san svakog umetnika da se uplete sa plemenitim klasičnim instrumentima, prvenstveno duvačima, koji su u ovoj sekciji duvača koja je prisutna u ovom projektu. A ono što je možda najveći izazov, to je svirati u bendu od 33 muzičara. Na neki način čak i ja dobijem malo ulogu, to pokušavaju da mi nametnu moje kolege Deki i Peđa, da budem malo i dirigent, iako ja to ne znam da radim, ali razumem logistiku toga, to jest to neko predvođenje jedne grupe, ansambla, orkestra je velika odgovornost, ali lepota i uzvišena magičnost i mogućnosti su beskonačno svemu o tome. Kako je došlo do saradnje između Gifta i Strings and Roses? Došlo je do saradnje tako što smo naš prijatelj, drugar i producent sedeli jednom i razgovarali o projektu koji je zapravo jako popularan u svetu i sve je popularniji, i onda smo i mi pomislili kako bi to bilo fenomenalno da napravimo tako nešto. I pošto obojica znamo i ocu, ja znam i ocu već 30 godina, hoće reći da smo jako mladi, jel? Nekoliko godina. Da, nekoliko godina. I onda smo pomislili, čekaj, i oca, pa i oca već svira, i to je repertoar koji se uklapa u taj naš koncept koji smo mi zamislili. I eto, tako, samo se desilo to u jednom danu, zvali smo i ocu, i oca se oduševio, mi smo se videli. Stvarno jesi. Da, i to je tako, bukvalno u jednom danu se sve desilo. I onda posle toga smo samo detalji. Krenuli ste sa prvom probom, drugom probom. Tako je, krenuli smo tako što je i oca meni poslao spisak pesama koje oni već izvode, preko 150, 180 pesama koje imaju na repertoaru. Ne, 230, jako puno. Tako da meni trebalo vreme da iščitam prvo sve numere. Nisu sve numere zgodne za orkestriranje, za raspisivanje, jer vi trebate da pronađete šta gde može da leži lepo, negde ne leži, tako da to što ne leži prosto ne može. Pesma, mi smo se bili oduševili pesmom, mislim, svi, ceo svet, Iggy Pop, da, na Passenger ili Passenger, ovaj, Passenger ili, ali Passenger prosto ne može da, nije dobro to da se aranžira, jer je cela pesma zapravo u četiri akorda koja se vrte u non stop u krugu. To može, ali nije to to, a zato smo izabrali pesme koje su fenomenalne za aranžiranje. Onda smo tako sastavili repertoar, imamo skoro 30 numera i to što smo napravili stvarno je ono, mislim, jako lepo, jako lepo da se vidi, da se čuje. Kakav je sad osjećaj izvoditi te pesme? Pa, živiš to vreme, ja sam bio veliki fan. Znači, ono, smatram sebe kao delom idolopoklonstva Bowie-a, uopšte New Wave-a, čak sam bio mladi gotičar. Imao sam kasnije, 2018. iskustvo da upoznam svog idola, da budem predgrupa legendarnom Bauhaus bandu, gde sam grlio čoveka koji podseća, izgledamo slično. Znaš, da li se može deformisati čovekova genetika time kada nešto obožava i previše radi? Pa može, kao u filmu Dina, znaš, vi popijete vodu života, nešto vam se desi i tako počinjete da živite taj život, više niste isti. Kako ste uspeli da spojite energiju grupe Gift i kako bi sad nazvao energiju ansambla? Pošto je Gift malo
brži, jači, kako bi rekli. Ne, mi već jako veliki niz godina, 20 godina praktično, ako ne i jače, sarađujemo sa raznim zvezdama i izvođačima i umetnicima iz sfere klasične muzike i pop rock muzike i imamo jako puno iskustva i jako puno, to je bukvalno prepoznavanje na jedan kad se desi saradnja koja je obostrano poželjna, naravno, znači niko ne svira sa nekim na silu, to ne postoji, to, ja ne znam da li se to ikad desilo, osim u Balkanskom, osim u Balkan Ekspresu, kad pita Tomu Zdravkovića, hoće peva, neće peva, neće peva, ovde hoće peva, hoće svira, tako da je to na uzajamno zadovoljstvo, saradnja je fenomenalna. Zrelost umetnika utiče na to da li ćete se vi baviti određenim izrazom. Znači, sad neko ko je mlad izvođač, on može da se nosi sa onim što je aktualno u njegovom vremenu. Znači, da li pop muzika, da li neka alternativna muzika, a mi se nosimo sa nečim što je u našoj krvi preko 30 godina. Znači, to je valjda nemaš drugačije. Zato sam ja izbor za njih, a oni, meni je predrago što su izabrali, znači meni čast. Ja nikad ne bi mogao da učestvujem u nekim klasičnim delama. Iako sam počinjao kao uzimao sam časove operskog pevanja kao klinac, a su mi rekli, možeš da ostaviš rock and roll. A ja sam sad doživeo, sad ta nastavnica, prizrenka Petković, koju znaš, koja mi davala časove pevanja, ne znam šta bi sad rekla, kako ti sa klasičarima. Ne, svakako bi bilo odnosno. Eto, da. Verujem da će biti to fantastičan spoj, ali me zanima s kojom pesmom ćete otvoriti koncert 30. maja. Pa mi znamo, čak. Relax. Frankie Goes to Hollywood.